Sviđamo, da? Evo gdje se nalazi bioskop, skoro u podrumu. Pa i ove švabe nisu normalne više. O čemu se tu zapravo radi? Zamisli ti krene telefon dom. Ništa, skočio bi za njim. Znači, idemo stepenicama, mama, prema dole. Prošli put kad smo bili ovdje, meni tako strah bio. Što? Pa tako što bi mi frkao. Evo vidite, to je taj veliki frižider o kome smo vam pričali. On hladi. Posle te vodim, joj, kako bih htjela svašta da vidiš, svašta da... Svašta da čuješ i svašta da vidiš. Svašta da vidim? Svašta da čujemo. Sve tamnije. Eto cu. Eto. Ovo deblje. Ovo je YouTube. Stvarno baciš ovo? Pa kako ne? Volim, stvarno. Pa majki mi. On je rođen u avion. Bravo, sladoled. Njega majka rodila u avion. A posle ga odgojili neki cigan. O, Vidiš kako se ponašaš? nema veze, ja poštujem, sve poštujem. Opredelnosti svake osobe. Da, naravno. Opredeljenje jedne divne osobe. Crne žene, zbog jedne divne sede kose, zbog njenih očiju i tužnog osjećanja i naočara krupnih i velikog staranja. Tužan i sam silazim ja. Svi što me znaju ne znaju kao jednu divnu... Patrijarhalno vaspitanu osobu. Jednu veoma divnu osobu. Mislići da sam... U kojoj se krije šta? Mislići da sam... Malo skrenula sam pa. Ako me neko slučajno bude vidio se to. Napokon smo se spustili dole nakon 30 i nešto metara od gore. Kaži nešto sam. Kaži nešto. Ne znam koji film ide. Evo ga, Lista u zemlji čuda. Ne. Johnny Depp. To je to. To je to. Znači, evo, tako se ulazi ovdje u bioskop na vrata. Obično kod nas od gore.